Aleksandra Trifunović je jedna od najboljih mladih kontrabasistkinja u Srbiji u klasi profesora Ljubinka Lazića na Fakultetu umetnosti u Nišu. Nastupila je na drugom u nizu koncertu klasične muzike održanom u prostoru Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi. Aleksandra je moja studentkinja na master studijama u Nišu i ovo je deo njenog ispitnog programa. Kada neko završi 4 godine osnovnih studija, onda ima još tu godinu na masteru. Ovo je polovina Aleksandrinog ispita koja očekuje sledeće nedelje, pa smo iskoristili priliku da se predstavimo publici sa tim. A kao što crkvi kao koncertnom prostoru priliči, počelo se sa Bahovom svitom pisanom za violončelo, a potom i dela Šuberta i Botesinija. Iako mlada, umetnica ima dosta iskustva u koncertiranju, od međunarodnih takmičenja do nastupa u Beogradskoj filharmoniji. Moji utisci su veoma pozitivni, koncert je bio uspešan, jako sam se lepo osjećala na sceni, evangelističku crkvu u Staroj Pazovi koja je odlična, naročito za dudičke instrumente i bilo bi lepo da se nastavi ova tradicija koncerata dudičkih instrumenta u ovoj crkvi. Akustika je jako pogodna za kontrabas prvenstveno, takođe za kontrabas i klavir. Na kraju koncerta je ekskluzivno najavljeno gostovanje Beogradske filharmonije u Staroj Pazovi 14. maja ove godine.